Pozdrav društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Društvo, idemo danas da napravimo nešto mnogo zanimljivo, vrlo lako i jednostavno i ne treba mnogo namirnica. Iako imamo poprilično vremena sada, ne znam za vas, ali ja počinjem polako da pucam po šavovima u ovoj izolaciji. Kažem, iako imamo mnogo vremena sada i da se posvetimo i porodici i deci i u kuvanju u krajnjoj liniji, nije na odmet ipak nešto brzo. Šta ćemo da uradimo? Skućemo krompir, ovako, i od njega ćemo napravimo pire. Ali ćemo staviti samo margarin, nećemo stavljamo mlijeka, samo margarin. I to po mogućnosti manje margarina, da bi krompir ostao onako kompaktan i čvrst. Treba nam čvrsto. S druge strane, sasvim malo luka i faširano meso, znači najobičnije dinstanje faširanog mesa sa začinima koje vam trebaju, ne treba vam jaje unutra i nešto malo bilo kog sira koji se topi, napravit ćemo ovako kao što piće sira. I šta ćemo da uradimo? Spremite prijanjajuću foliju, kesu za zamrzivač, običnu kesu, potpuno je nebitno, samo da imate nešto, neku podlogu na kojoj ćete da radite. Uzet ćemo ovako ovog našeg pirea, stavit ćemo na ovu podlogu koju imamo i napravit ćemo kao neku manju pločicu, ovako. Nek to bude debelo bar jednu 5 mm, odnosno i to zavisi od toga koliko vi volite da bude debela ova ploškica. Pravougaonik, kako god. To ćemo evo odlukom, naravno da ovo može i rukom da se radi. Meni nekako lakše kašikom, ne znam zašto. Evo. I kad obrukujemo tako ovaj pravougaonik, vodite računa da je svugde krompir nabijen i da je kompaktan, da ne šeta mnogo. Stavit ćemo sasvim malo, ovako, opa. Ovo ne treba da se desi, ne treba dole da ide meso. Meso ide na krompir. Ovako. Sad ne treba toga, ne znam koliko, čisto eto da kažemo stavili smo. Vidite da ima zaista malo. I preko svega toga stavimo ovako jedan štapić sira. Prijanjajućom folijom, kesom, šta ste već uzeli. S jedne i s druge strane ga uvite. Evo ga. Sad ja ne znam koliko kamera hvata, ja radim kontra. Sad ćemo to rešimo. Evo ga. Imam neke ovdje koji se već oblizuju, ne znam ni šta će da ispadne na kraju. A se već oblizuju. Evo samo trenutak da to kamera može lepo da uhvati. Evo. I, kažem, sad ćemo samo da upakujemo ovakvu jednu rolnicu. Malo to pritisnemo što rukama, što ovom folijom. Da bi ovo ovdje, ovaj spoj, ostao slepljen, jel? Da se to dobro slepi. I samo ga upakujte u rolnicu. Pomoću ove folije u rolnicu. Uhvatite mu krajeve i da bi se ono što bolje oblikovalo. Evo pogledajte. Dobili smo lijepu jednu rolnicu. Ponavljat ćemo postupak sve dok imamo materijala. S jedne strane i s druge strane kad sve završite. Evo vidite kako oni izgledaju. Znači evo sad pokazah, evo još jedna. Znači ostavite ih tako u toj foliji i stavite u frižider na nekih pola sata, bit će sasvim dovoljno, pa kad utrošimo sav materijal i prođe tih pola sata, idemo dalje. Evo ga društvo, pošto je naši valjušci, nazovite ih kako god hoćete, odstojali jednu pola sata, 45 minuta u frižideru, možete ih staviti i u zamrzivač, nećete pogrešiti, samo mu nek stoje kraće. Evo vidite kako izgledaju. Napravit ćemo najobičniji klasičan poh, brašno prezla jaja. Ali pre nego što počnemo da pržimo taman dok se ulje ugreje, moram nešto da vam pročitam. Zahvaljujem jednoj zori, zaista je prelepo. Tek što je počeo dan i već je 6 sati uveče, jedva stiglo u ponedeljak, a već je petak. I mjesec je završen i godina skoro gotova. A već 40, 50 ili 60 godina naših života prošlo. I shvatimo da smo izgubili roditelje, prijatelje, i shvatimo da je kasno da se vratimo.
Dakle, pokušajmo, uprko svemu, da uživamo u vremenu koje nam je ostalo. Nemojmo prestati da tražimo da imamo aktivnosti koje nam se dopadaju. Hajde da stavimo malo boje u ovu sivu. Osmeh malim stvarima života koje su melem ubacile u srce. I uprko svemu, moramo nastaviti da živimo i uživamo u ovom vremenu sa spokojstvom. Hajde da pokušamo da eliminišemo posle. Ljudi, želim vam prijatan vikend i sretan 1. maj. Da nastavimo sa našim fantastičnim rolnicama. Još jednom Zoro hvala, zaista je prelepo. Nisi mogla više da me obraduješ nego što jesi. Odradit ćemo, kao što rekoh, klasičan poh. Dakle, prvo u brašno uvaljamo u našu rolnicu, pa u jaja i na kraju u prezle. Sve ste začinili po želji i ukusu. Ja sam stavila u prezle nešto malo susama, ne mnogo. Čisto eto da kažem, stavila sam. Jedina mana ovih naših rolnica je što morate malo da upredate ruke, ne mogu da ostanu čiste. Evo ga. Ulje nek se ugreje, ali nemojte preterano, ne ono da je usijano, nego recimo ako vam je ringla podeljena na onih 6 stepenova, a vi držite na četvorci. Evo ga društvo. I ponavljat ćemo postupak sve dok imamo materijala. Evo ga društvo. Vrlo, vrlo brzo dobili smo naše ime, pa recimo da se zovu rolnice od pire krompira. Ali sam originalno. Nema veze društvo, potpuno je nebitno ime, bitno je da je ono sočno, ukusno i meko. Pogledajte ovo, ne treba vam nož. Gledajte ovo. Mislim da u pozadini čujete već neke tamo kako ja uču, ide im voda na usta. Vidjeli ste i sami, vrlo neobično od svakidašnjih namirnica. Ukoliko vam se sviđa, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal. Imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video. A ukoliko neko želi da me kontaktira, već poznati načini stoje u opisu videa. Uz jednu napomenu da ažurirate vašu YouTube aplikaciju, jer vam ono zvonce neće raditi ukoliko je ne ažurirate. Srdačno vas pozdravljam, ostajte mi zdravo, veseli, živo i sretan vam 2. maj.